Da li 25 ili 27? Ujeo, mater, da li 25 ili 27? Gde se? Evo, valjda ćemo da stignemo na vreme. Koji bi ovo put bilo, čovječe, da kasnimo na svirku, a? 5 i 12. 7. Znaš da treba da voziš? Na polo? Da. A si ga parkirao? Pa, To ti je Maksimo Gorkog 25 5 ili 7, vidjet ćemo, ajde. A to je jedno pored drugog. Šta vas da se ne desi? Šta će kao... A stvarno, brate. Pogrešimo adresu i šta? Smo svi tu, a? Jesmo. Go. E pa ljudi, krenuli smo. Aha. Ne znam. Stignemo. Mislim da ćemo stići. Realno imamo vremena. Kasnimo pola sata. Znači, da mi vjeruš da osjećam ovom mrakaču od Miloša iza, brate, ono, paranoju. Pa ne znam, brate, tako me namračio. Daj Bog mi stani ovdje, meni se reći da je polo. Što? Pa, brate, tu smo, već gotovo, stigli smo. Sad je gotovo. Krenu levo. Sad će sviraš, brate. Sad Levo u gotovo. sup. Pa ko te pita? Imaš tremu, šta? Šta ti je? Ima tremu. Ajde, Opet oni njegovi loši predosjećaj, ej. Uzeo sam čak jednu tabletu za smirenje, onaj biohazard. Treba rakiju da popiješ, ono tableta. Znao nas. stižemo. Ajde, sad se izvekamo po jednu minutu pa da vidimo. E pa ljudi, Šta? Onda može. to je to. Ja se nadam da ste spremni. Ja jesu. Idemo. Rođen spreman. Izvinite, je li ovo broj 25? Ne, 27. Brežite. Ništa, nema veze. Brežite. Sve okej.
Platiš trebamo. Dobro smo počeli, ja? Šta sve neće da se desi, čovječe? Može koncert da se uradi kako treba. Jedan, ali jedan. Sad će pokidati. Šta je bilo ovo? Ma nešto greška. Čula je. Kako? Ništa. Ajde da roka tu žu. Evo čekaj. Ajmo! Ajmo. Idemo? I opasne zube ima. Miško, Miško. Ti ste stiskali zbog Miška. Gledaj ga, gledaj pegla, zna i on tebe gleda mrtvim okom s druge strane, da znaš, da pamtiš, da god misliš, sad da si to oko, daj vir, to si ti. Jedna ljubav, jedna spika, jedna tema, jedna priča, jedna ekipa, jedna šema. Jedna ljubav, jedna spika, jedna tema, jedna priča, jedna ekipa, jedna šema. Pozdravljam moju braću iz Iskaza, mnogo velika ljubav za Pančevo, velika ljubav za levu obalu. Držite se, kidajte i batalite drogu. Stvarno da batalimo drogu, evo. Nemoj. 1, 2, 3, Jer pravi freestyla nije samo reper, ima pamet, ima znanje i za protivnika respekt. Imam osjećaj za ritam kao crnac, al sam belac. Kažu slobodan sam toliko jer sam horoskopski strelac. Ali pravi freestyla zna da kaže hvala i čuva braću s kojom roka još od mlađih dana. Uvek je za pis, ali pripremljen za dis. Kritikuje sistem vlast, viče fuck the police. Sagadagada, sagadagada. Mašem belom zastavom, rijem i na gajbi, brdo belog leba, da se
se svet nahrani, svi nose belo na kineskoj sahrani. Crnja iz huda, u oku mi je trn, Robin je šaren, ali je Batman crn. Crni su moji cigani iz geta, crna je moja 32 bereta. Crna ovca pobegla u spavanom pastiru, crni biber, crne dirke na klaviru. Na crno iz zemlje izvozi se struja, Black Eder, crni Đorđe i Gruja. Mene izuzetno zanima kako se vi osjećate povodom toga večeras. Pa pravo da vam kažem, ja da sam na Doktoru Drevo mesto ne bi više izbacio ni jedan album. Ali pošto su ga svih ovih 35 godina koliko je na sceni pozivali da jedan klošar što neće ni dinara, to je dolara, centa da da u opštinu Kampton, to je karton na srpsko-hrvatskom, možda bi ja isto to uradio i dao sve pare u Marinkovu baru da se naprave soliteri. A možda i ne bi, naravno, jer jel te, srpski genij tek u mojim venama. Rođendan!
mikrofoni, u rupu se skloni, jer sranju smo skloni. Ovo je naš grad, prošlost te jako boli, Tetriju se voli, jer pamet vam ne zoli. Ako si naš brat, onda se ničeg ne boji, sa nama ponosno stoji, jer trijumf armiju broji. Ako si baš smrad, ako si bedni prašinac, ekipa samo tišina, jer postaćete prašina. Koračam vremenom, vreme je jebeno, bacovi smrde oko mene kao sprava semenom. Ja vežbam mnogo nedeljno, da bi postigo uspeh. Ako me dobiješ na stritu, to će biti klasičan user. Na cufa leti uspeh, u eter mrdi uspeh. Kad dođe do problema samo vidim uspeh. Zajebi klaping guske, budi spreman u trenu, jer će vam toxic underground brzo ući u venu. Vozovi prolaze kroz prolaze, ljudi nam dolaze, pa kada jednom dođu više ne žele da odlaze. Mi čuvamo obraze, spremni na vaše odmaze i opciju za poraze kad vidimo bezobrazne. Ja imam familiju, najmiliju, baš najmiliju, teško da ćeš proći, imam rođenog u širiju. Zapamti muk koji posle mene sledi, jer krv u veni ledi, ti idi pa se sredi. Poznaj naš rad, pobeda mikrofoni, u rupu se skloni, jer sranju smo skloni. Ovo je naš grad, prošlost te jako boli, Tetriju se voli, jer pamet vam ne zoli. Ako si naš brat, onda se ničeg ne boji, sa nama ponosno stoji, jer trijumf armiju broji. Ako si baš smrad, ako si bedni prašinac, ekipa samo tišina, jer postaćete prašina. U igri ostaju pravi, pravila menjaju stvari, playeri postali gadni, pa smo i ostali takvi. Da u igri bi diktirali naš način života, na stritu ne menjam robu da ne bi pao kod roda. Ja sam vam trip ulica, ja sam to sranje s ulice, čuli ste, trudi se, napucaj, zvuči kelija, ne padne s guzice. Kad s drugog sprata prijave supu zbog glasne muzike, komšije pušike i njihove ćerke kurvice. Blizdamo, pa nam se i čiji odsakle, mi kidamo, što znači da gazimo do daske. Mi snimamo rap, ne za naslovne strane, mi smo takvi kakvi smo, ne nabeđene face. Al ovo je stil toksik, rap opasno vozi, za Bronx, New York, Hesa, za style koji lomim, za underground scenu i ovaj beton koji gori, za se ljude kojima je reprezentant koži. Poznaj naš rad, pobeda mikrofoni, u rupu se skloni, jer sranju smo skloni. Ovo je naš grad, prošlost te jako boli, Tetriju se voli, jer pamet vam ne zoli. Ako si naš brat, onda se ničeg ne boji, sa nama ponosno stoji, jer trijumf armiju broji. Ako si baš smrad, ako si bedni prašinac, ekipa samo tišina, jer postaćete prašina. Tam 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 tam. Bio je dobar čovek. Pošten. Mrava nije izgazio u životu. Pošten.